Ok, i da krenem sa današnjim vlogom. Večerašnjim. A i generalno, ovo ne bih mogao da nazovem vlog, pošto je samo jedna obična vožnja. Eto, sad sam poželeo da se vozim, pošto je sad jako prijatno vreme, a preko dana je parno i prosto je nemoguće da imam taj cool osjećaj dok se vozim, tako da manje priče da se napolju vožem. Dosta je bilo ove spacije. A da, jedna stvar, nemam kacigu, to jest nosim je ovdje.